A ti? Još 13 dana. Spremamo se da krenemo dalje. Danas idemo iz Rijeke u Sloveniju u mjesto Pivka. Nismo našli smještaj, nego smo našli neki kamp tamo. Pa valjda će biti mjesto i sad se spremamo da krenemo, sve smo pakovali i onda idemo dalje. Danas ćemo malo prekratimo put. Mislili smo da idemo vozom, tako da idemo nekih 30-40 km da prekratimo kroz brda, da ne moramo da idemo bajsevima ceo dan. Drugi dan je baš bio, znači slomio me odmah u početku, vrati. Što? Prvih 20 km je bio samo uspanje, i to samo se penješ, konstantno si u najnižoj brzini, idi. Mislim, zato što smo mi ustali u 3:30 i krenuli smo na voz koji nas je vozio 2 sata i onda posle toga smo se jedno 4 sata penjali tih 20 km. I onda smo, posle toga je, mislim, bilo super, zato što onda krene sve nizbrdo, ali ne baš toliko koliko je bio uspon. Ali je lep osjećaj bio kad smo došli na more, to jest došli u kamp. To je isto bilo ono kao gledaš na Google mapi, Google mapa kaže bit će koliko, 500-600 metara uzvišenje, to nije kao puno, to ti je kao da osvajaš 2 avale, 2 puta da obiđeš avalu. Međutim, ti kreneš i opet, ali sreće, tu je bilo samo onako uzbrdo pa nizbrdo. Bojim se najviše medvedića. Kako medveda, pa nema ovdje medveda? Otkud ja znam da su i... Na Primorju smo. Pa dobro, kad se izađem malo u brda i to, bukvalno nemamo plan nikakav, ja sam sve dok ne sednem uveče i ne razmislim. Nisam kao tačno isplanirala, ali sam napravila neke rute od prilike da znamo gdje da se krećemo. Međutim, kad smo vidjeli kakav je teren i koliko u stvari teško, onda smo kao ajde malo da promenimo rutu, pa da li da idemo na Primorje, ali smo onda shvatili da je Primorje previše veliko, a mi nemamo toliko vremena. Pa smo onda ipak rešili da idemo kroz brda, da probijamo brda i idemo danas malo na voz. I eto. Kad smo drugog dana išli ka Primorju i vozimo bajseve i onako idemo sa prtljagom onim natovareni i penjemo se gore i već smo skroz nojavi, mokri, nije nam do života i idemo gore, penjemo se na brdo i ja pustila neku muziku i pevam u isto vreme da mi lakše padne i neko me u jednom trenutku potapše po ramenu i ja sam pomislila da je Rogi i kažem, ja krenem još jače da se derem, rekao, mislila sam da je on pa kao iz prdnje, a on neki čovek, ja kao, gde je Rogi, koji je sad ovo? A on nas potepša po ramenu i samo nas prešišao i ode. Prvo kretanje pedale je bilo onako uz muku, zato što je bilo na brdovitom strmom terenu, tako da eto, odatle smo krenuli. I ceo put je bio takav i baš se nisam nadala da će prvi dan biti onako malo teži. Posle toga smo shvatili, ok, nije za nas izvodljivo da na strmom terenu prelazimo 80 km i kao da sledeći dan ustanemo i opet to isto radimo. Možemo, ali za 5 dana ćemo već da izgorimo i možemo se vratimo nazad. Ciklama ja smatram da treba da izguramo do negde, ali ne treba da budemo sada ekstremni i da po svaku cenu moramo sve da prođemo ceo krug. Što u Sloveniji kreću uz brdice koje su, mislim, to će biti na dnevnom nivou svaki dan preko 1000 metara uspona i onda zbog toga hoćemo da, svesni smo šta nas čeka i da hoćemo zbog toga da malo i preskočimo možda neki deo i da se sačuvamo za sad. Brda znaju da izvuku dosta lošeg iz tebe, pogotovo kad nema kraja, onda nas, bar mi nismo navikli i malo nam teže pada.
i izvlači sve crne misli iz Da, tebe. da. Ovo se osti temperaturna razlika. Da, više nismo na moru. Stigli smo u Sloveniju, u Pivku. Sad idemo u... Gdje smo krenuli? Idemo u kamp. Ide auto. A šta tu ima 2 kila? A? Evo, Rogi i ja smo u Sloveniji. Upravo je prošao pogačar pored nas. Šalim se, nije. Mi samo vozimo i vičemo. Vau, vau, kako je lepo, vau, vau. Ovdje nam je kamp. Nameštamo šator i onda na spavanje. Evo, Rogi pravi večericu. Malo da poručkamo karbonaricu. Ja više 10. Možda nađe neki oblak pa nas pokvasi, ali ne bi trebalo da bude sad ono... Si ugladneo, Rogi? Pomalo, nije strašno. Ne moram puno da jedem. Dobro me drži ona, kako zove. Dobro, Rogi je pojeo 2 kile mesa danas. Da. Pojeo sam za trojicu. Bruma, kakvi su makarončići? Super su. I prija? Šta kažeš, Rogi? A? Zašto? Sutra idemo gde? Trst. Trst. Da jedemo cupi.
došli smo u ovaj kamp, mislim, prelepo je sve, ono, baš je lepo. A pritom nema nigde žive duše, ono, tu smo Rogi i ja i još 3 kampera iza, 3 kampera iza, ali je teren od, ja mislim, ako ovde nema 100, možda i 200 ari, ono, pokušene trave, kao i šuma okolo, ono. Tako da, ono, da vrištim, ovi preko puta me ne bi čuli. Niko me ne bi čuli. Možda to i baš i nije tako dobro. Mislim, s obzirom to da, ono, prethodni kamp u kojem smo bili je bilo baš onako popunjeno sve, pa sad nam je čudno da smo, mogli smo negdje, ja samo idem i gledam one poljane, sve su pokošene i kao, Rogi, daj, možemo bilo gdje da kampujemo, ali nemamo tuš, jedino to je. Samo da nas kiša ne vidi. Da, počela je kiša dok smo ovdje kuvali kafu, i je otišao Rogi da se tušira, ja kuvam kafu i skontam da nema nam šolja. Zaboravili smo negdje šolje, izgubili smo ih u rijeci, ja mislim. Rogi zaboravio da ih spakuje. Tu sam se smorila, ali nema veze, pili smo kafu iz bidona, tako smo se snašli. Sutra mora kupimo neke šolje. Koncept slobode, to je samo iluzija. Mene više izmorila vožnja vozom, ono. Jer čekaš voz, pa voz malo kasni, pa koji bicikl, voz, sve zavisi kakav je voz, ali meni kad je ovakav voz kao što je bio danas, mnogo stresno, krenut će, nismo spakovali sve torbe, nismo iskinuli torbe, ne može se unese, neće moći niko da uđe u WC. Ali najgore je kad se izlazi iz voza. Da. A viče, da, pošto mi smo jedini koji smo izašli na toj stanici Pivka i sad stoji kao, jel gotovo, sad i viče kao naš, treba da da znak da krenemo, a mi još nismo ni drugu biciklu izvodili, tako da to je bilo malo onako. Ali dobro, ali je okej, mislim, eto. To je to.